Anđelina, šta je bila inspiracija za večerašnji taj outfit? Pa, definitivno moja pesma, vidjet ćete moje video volove, vidjet ćete koreografiju, tako da sve će vam biti jasno u skoču. Imaš neke lepeze pozadi? Tako je. Jel si nervozna? Ne. Bila sam jako, ali sada više nisam. Jesi popila nešto malo kremu? Nisam. Nisi? Nisam, ne pijem, više 3 meseca. Spremam se, na dijeti sam. Koliko si uspela da stigneš? 7 kilo. Čekaj, je li dijeta ili zdrav život? Zdrav život, nije dijeta, da. Dobro, niko ne bi rekao, jesi imala potrebe? Nisam imala potrebe, ja sam čak, ja čak i volim. A čekaj, ako prođeš u finale, hoćeš nazdraviti barem da to proslavi? Naravno, ako prođeš u finale, možda ću eventualno samo nazdraviti, ali sačuvam za finale, da to vam bude najbolje. Šta? Jesam, gledala sam, stvarno super, ali sviđa mi se što je definitivno ta čuta da mi je pamtljiva pesma i da ulazi u glavu jer su oni pera. Imali su učinjaci. Savi moje tenise. Šta očekuješ večeras? I da li ti je pritisak to što važiš za jednog od glavnih favorita? Pa to je uvijek malo pritisak, ali u smislu neke odgovornosti. Ali rešila sam nešto da kremu, ostavi pre scene, udarim po boku i vodim u pravičku. Jesi baš toliko sigurna u sebe? Ti baš toliko sigurno u sebe ili se tešiš? Pa ne, generalno mislim da postajem generalno sigurno u sebe. Imala sam ranije definitivno, da ne sam kremu, da sam već govorila, da mogu da se vidim u glavi. Sad sam to nekako rešila da samo prekinem, jer zapravo stvarno sve do glave i sve do toga kako postaviš u sebi. I bodrim se s neke strane sada, a i iskreno očekujem da se to neće desiti. Ko ti je najveća podrška? Definitivno moj tim i moja podrška. Moj favoriti, ja sam to već rekla, pitali ste nam. Ja ne mogu odgovoriti na nikoga, jer sada kad sam prošla ceo proces i znam koliko pitanja za ovo treba i koliko smo vremena dali u ovo i želje i ljubavi, ja moram kažem da se meni nije pio s tega. I želim svima da vam budu najbolji. Devet godina, odlično, ali potpuno drugačiji osjećaj, zato što to kad sam bila tako mala i to je onako neka druga vrsta i euforije i treme i uopšte pogleda na sve to. Sada nekako imam 25, malo se to ozbiljnije shvatam i profesionalnije pristupam ovome i potpuno drugačije. Mislim, ja i ta osoba sa 16 i ova 25 sam malo onako ni ne poznaju. Šta ćeš neki večera sebi pripremiti? Pa reći ću sebi kao i uvek, ono, možete to. Uradi sve što treba da uradiš, pogledaj, odlično samo sebi. Da li ste se čula sa tvojim drugaricama i koleginicama Eminom Jaković, ona imala iskustva, da li te pružila podršku, ti dala neki savjet? E, pa kuckale smo se nešto pre par dana, međutim ja sam toliko u haosu da sad, danas nisam ni pogledala telefon, moguće da mi je tu negde poruka, ali nisam ništa proveravala. A tvoj komentar na priče da je festival namešten, jeste unapred zna pobednik? Nemam komentar, mislim ne znam ništa vezano za to da mi kućujem. Ja, pa mislim da je sjajan, sjajan.